dobru praksu, nažalost korona je prekinula i ranije je održavan sajam profesionalne orijentacije kada su na nivou okruga srednje škole bile prisutne na sajmu. Danas vidimo više od 10 fakulteta koji su ovde. Vrlo bitna stvar za sve osnovce kao i srednjoškolce, s obzirom da su osnovci u takvom životnom dobu kada je pubertet ono što ih obeležava i oni vrlo često nemaju neka znanja o tome šta bi trebali da upišu, još manje iskustva. Tu su roditelji da im pomognu i da ih opredele za ono zanimanje koje će ih voditi u životu. Što se tiče srednjoškolaca, imamo sada paletu fakulteta, državnih fakulteta koji promovišu svoje obrazovne profile, koji su vrlo bitne da opredele te mlade ljude da odrede svoj put negde koji će im predstavljati sigurnu egzistenciju, posao kojim će se baviti i koji će ih u bliskoj budućnosti i zanimati, a ovo je i prilika da se mladi ljudi uvedu i u tržište poslovanja, s obzirom da im je ovo prvi korak sa Nacionalnom službom za zapošljavanje.